za 250 gemova elektro vizarda ovog. Ja već imam ovu peku. A sada imam i ovog elektrovizarda. Igrat ćemo sada jedan. Skinuo sam mu 200. I mi je bacio lava hounda. Sada nema baš eliksira. Dobro. Ja sam njemu... Stavit ću ovo za Epic Sunday da mi doniraju. Ne znam koga bih mogao. Ide... Ovo.